Pazite. Ognjene. Da ti šam. Hvala. Ljudi, vreme je da saopštimo rezultate poslednjeg preseka. Dakle, publika je glasala, mi napravimo presek i saznamo ko na ovom preseku ima najmanje glasova i ko napušta ovaj divan skup. Zamolit ću sledeće takmičare da ustanu. To su Alex. Kako si? Pa, Ognjene, dobro sam. Evo, ne znam šta da ti kažem više. Non stop me dižeš. Eto. Kažu, imaš lepu haljinu, pa da... Da, hvala. Neka ustane. I... Ana. Logično. Dobroveče, Ognjene. Dobroveče svim gledalcima. I ti imaš lepo haljinu večeras. Hvala ti. Ana, kako se ti osjećaš? Super. Sad sam videla sina i mamu i puno mi je srce. A videla sam i ostatak ekipe, tako da sam uzbuđena, ali super. Ovo malo što mogu ja da procenim, što pričamo, pomešano osjećanje. Da. Ali sam dobro. Dobra atmosfera. Dobra atmosfera. Da. Dobro. Da li si verovala da ćeš dogurati do ovde? Da li očekuješ i više? Pa kako je vreme teklo i šta se sve dešavalo, verovala sam i očekujem više, da. Zaslužila sam. Alex i Ana, neka ustane i... Jedan muškarac. To Neca. Dobroveče, Ognjene, sad zvanično ovako. Dobroveče. Prvi put večeras. Prvi put večeras, ali mi nije prvi put za prethodne večeri generalno. Pa, inače, nemam nikakav osjećaj, ali isto smatram kao što je Jana rekla da, za razliku od pojedinih, da sam se mnogo više dao i da smatram da zaslužujem mnogo više. Misliš da, evo, od ove ekipe za stolom, od nekih zaslužuješ sigurno više? Od nekih sigurno više, a međutim ne odlučujem ja, nego naši dragi gledalci. Naravno, i da sad ispadnem, naravno da bi mi bilo krivo, jer ti ljudi koji, eto, zaslužuju manje nego ja su ostali, ali nema veze. U svakom slučaju, znam koliko vredim i ovo je generalno uspeh. I to je jedan veliki uspeh. Četvrti takmičar koji će ustati, ovoga puta dižemo s četvoro. Prošli put je bilo pet, sad četiri, ko zna šta će biti posle. Neka ustane, neka ustane. Car. Dobro večer, Ognjene, još jedno. Dobro večer. Sad ste u tandemu. Da. Šta ti misliš? Pa, iskreno, ja i ne mislim, meni je ovo treći put, meni je već ovo rutinsko, vjeruj mi, odrađivanje. Čekam da ispadnem, nadam se samo da će Aleksandra ostati što duže i da će izaći zadnja. I to je jedini moj neki, kako bi ti rekao, cilj. A sad sve ostalo je naravno na gledaocima, tako da imaju još vremena da glasaju za nju i volio bi da se ona što bolje plasira, ali mislim da je to zaslužila, a za mene manje više. Ja to mislim isto za njega. Najbolje bi bilo da budete prvo i drugo mesto. To je bilo najbolje. Za vas, naravno. Ali dobro, kao što svi kažete, gledaoci odlučuju. E sad, vas četvoro, jedno napušta zadrugu, troje seda, naravno. Da, kako ti kažeš, mi tako sedamo. Da. Neka sedne, neka sedne. Alex. Hvala. Hvala svim gledaocima koji glasaju.
Ana Filip i Neca. Ozbiljna trojka. Baš. Vreme je da sedne sledeći takmičar. I na svoju stolicu. Može da se vrati. Ana. Bravo, Anči. Baba. Car ili Nec? Šta mislite, Necu, jel se služuješ bolji plasma od cara? Da. Ali znam da gledalci po neki put i greše. Cara, i zaslužuješ bolji plasman od Nece? Ne. Zaslužujem da se bolje plasira. Da, naravno. Kao što je rekla Zorica, tako kažem i ja, samo za ženski rod. Trebao sam ovde da dajem svaki dan, neprestojno. Pa bi možda bio treći. Ja bih najviše volio da popijem jedno pivo, hladno. Doneste alkohola caru. Ne znam šta bi gospod Neca volio. Ja ne bih volio ništa. Ja bih volio da hladan Heineken da popijem. Okej. Moramo se oprostiti od jednog takmičara. Ovog trenutka, poštovani gledalci i dragi superfinalisti, Zadrugu napušta Neca! Ajde. Pozdravite se s Necom. Ajde, Necica. Ajde, srećno. Hvala ti mi sve i čujemo se i vidimo tamo, a vidimo se kada izađemo. Naravno, jer čekamo nas. Pozdravite se s Necom, držite on kreće. Se. Ajde. Ko ti je rekao da zvani? Vidi kakav si ti. Jesam ti rekao? Da. Pozdravi pet. Ajde za Landeru. Ćao, vidimo se. Oću. Ajde. Au, Jaško. Svaka čast. E, mogu te? Kako ću ja sad? Kako ću ja sad? Ja sad ne znam kako. Nemoj ti, molim te, ti bi mi u jamu, u septičku gurno. Ti bi mi u septičku jamu gurno. Jel se? Kao da si na moru, zavisno! Mogo, molo si! Hvala ti, drugi, da ne vidi da paske! Pošto!